Не било. Снима? Ajmo, ziceraš. Miki, ziceraš. A moglo je bolje, ali ne ti. Wow! Ja se predajem. Nemoj me! Može, može, da, može, da! I ovo je Mimijevo guza. I Mimi... Ima, njegove su smešne. E, ovo ovako ne treba. A ovako? Ni ovako ne treba. Ovo nema pojma, je. No jebi se, kurac. Pa ne mogu tako. Ne, pa igraj. A, brale, ovo je snimljeno ovako, profesionalno snimljeno. E, vidiš što je profesionalno, kad neko ima za nešto ovaj... Sam, sam. Da pipno nisam ovaj. Pipno. Wow! Ja sam izgubio. Ovdje sad dajte mi kameru. Pa. Čekaj, ovo je po mene, ja? Da, da. Koji hoćeš? Ima tu. Evo pizme, vamo. To mora tam, tu da mi stane. Kako će ja se izvesti? Nikako. Me ovo je puno, ne znam kako imaš memorije, ajde me seri bre igre. Imam. A nije to bre za šah pička u mojtene. To samo mi ima igra šah u biljaru. Vidio? Aj, aj, jedva je ubacimo to. E, gle sad odade. Kako si ostavio težo, jesi ti ludio. Ja da sam ti to ostavio, ti bi se ljutio. Dragi slušalci i gledalci. I potencijali, sad mu smeta hiljadu stvari. E, ovo je... Pa ne možeš. Nema. Sad mu nevoljani štap, zidovi, kugle i ostalo. I promašaj, naravno. Ali crna je sve bliže svojoj somatičnom jacu. Nije baš neki ugao, ali ko zna lizati, zna. Sve što baci ti, ne si ništa baci. To je taj. Krimi rad. Pa je čorava koliko bude zrno, ali će morati ta koka da sada vadi šta, crnu kuglu. Seri, bro. E, još da si ubacio.
Da, kak se ovo kriče, kak se šta je ovo? Stani Pavliću, stani. Pa kakvi su to pederski potezi, molim, šta je ovo? Koja je moja rupa? Ovo ovdje. Šta? Šta? Hvala. Molim. Čekaj samo mene da dokumente moj rovni sklonan. Perspektivni, mladi, raspoložen, ajde slaži kuglevamo, pobjednik razbija. Slaži, kako je odmah punelana, koja je to prokritičala krv, junačka. Kao da se odkosi za bionačka, taj zbog sada. Jao. Ono je traži nego isto. Stavi samo crnu sredinu, ono je ostalo za jebiće, koga jebe. Ma jo, bre, nemoj slaga, samo crnu sredinu. Čekaj, Mimi, Action 2! Druga partija Mimi. Šta sad misliš da ćeš pa, pored tvojih 7 kugli mora je nešto da ubaci. I krmače ovdje upadaju i pomija imaju. Da, sad smetaju zidovi, stolovi, bacinele i ostalo. A moglo je bolje. Ajde, očajniče. Šta je upalo? Nemoj srat. Evo na srednjoj, imaš na srednjoj. Evo imaš na srednjoj. Sve možemo na srednjoj. Pa ajde. Yeah! Mimi, pred... Devolčića. Devolčiću, izvoli ta crna, treba da uđe tu. A Mimi nešto hoće. Dragi gledalci, slušalci i ostali, gledajte kako to izgleda iz njegove perspektive. On igra šah. Ajde šakista bre, ajde, alo! To je njegovo pravo lice. Da, crna je prešla pola. Da, idemo jedan sa na kriz. Samo za Janka i Petrovi. U backstage. Hvala se da uveći s njima da će uveći. Stani, stani. Možeš ti tići bliže. Namjerno promašio. Ajde. Ne. E, ovako igraju pusi. Pusi menovi. Ne gledaju svoja posla, nego gledaju drugom da zagočaju život. Ali to možda i košta. Da izađemo iz njega.
Janko ponovo na ovoj iskušenji u problemima, u prsi. Noge klecaju, ruke drhte. Da li će izgubiti na srednju ili neće? Pitanje je sada. Evo ovako da bi gledao da vidite situaciju cijelu. Da! Da, on je ubacio nešto. Ali otišla i bela! Ponovo! Bela, crna je... Pogledajte, dragi gledalci, evo ovako, crna je prešla pola! Da, da! Ponovo u prsi. Snimljeno! Znači, nema laže, nema prevare. Dovoljan je jedan mali prst. Nežan bitjevi koji ti sad već ne snimati u glavi. Ali! Ha ha ha.